Ти мушкарът, ти си вече жена на гоя. Добър лай, пилавач. Е, а кой е после грилуе? Лукс, кой е гладен, ако изволи? И си гладна живота. Извини, живота. О, струи. Нямам шта да яда нещо. Да, че от яма да късне. Дедем заедно. Паз да не панеш ко тога пилава. А? Я. Живота напад смеха, я не могу. Значи, я не могу. Али сад, са други страни. Че си сад? Svaka ti čast. Rijedak slučaj koji je zatvorio. Ne znam što je sa mnom. Okej. Ajde, ono se borimo za taj tekst, šta će? Ništa, samo ćemo uvijek. Neću se svađati da se raspravljam. Pa ako se odlučuješ. Ne vrlo će svojom reći mi ovo slavi kodanice. Razumem, Sandra, sad se znam. Očekuje se od mene da ja sam nespremna. To se ne očekuje od tebe, ti se ne baviš tim. Ne odmah li se to ne vidi? Kona pravi haos u konuče. Jesam u trenutku sam sla nju kako onako pjeva na sceni. Majke, ja nisam... Aj, mi ćemo krenuti ovo ište. Ne, ja ti ozbiljno kažem. Ja ti se mogla da se iskontrola. Ja ću da ovako prekrnuti od nervoze. Ja sam samo zamislila tu scenu. Kako da se ne nasmije. Neko kaže. Pa to nije bilo loše u kontekstu. Pa to uopšte nije bilo loše. Ja ne baviš ti me. A ja se bavim ti me. Ne možeš da me vrećaš tako. Možeš da razmisliš da ti koja reči da je svi. Istina. Ali kažem... Ja kažem, ti si jutri pomala frizerka, ti za tebe znaš najbolje da šišaš. Ja šta ja treba tebi da skrnavim tvoju profesiju što se divim tome, razumeš? I ti treba se diviš mojoj. I ti treba mi kažu, ja se ne stupiš njenu mačicu, ne su čekao da ja pevam. I sini prijatelju, on me ne vređa, ti nećeš. Tamo ono uzela pesmu sama i pevam. Što se nervira? Nervira se zato što se bavim tim. Ona je to shvatila da je u pogrešnom kontekstu. Jedinavno ljudi stano zezaju za igranje i za pjevanje. Kapiram ja nju. I onda je sad ispalo tako. Eskalirala sam. Razumijem ja. Samo razumijem. A eskalirala je s tim što sam se ja tu zadnji put nasmijala. Već ona bila, vidjela sam ja. I to je prelilo čašu. Potpuno razumijem i opravdavam to što sam se ja nasmijala ni jednog trenutka. I samo ću se izvinuti za to. Sad nije uopšte prilika. A vrlo svi pretrebi. Ja i ti isam. Ja izgorim za ono. Ja prošli put. Znači mi nije bilo dobro isto i za ono za droviziju. Možeš da ja pevam? Ti ono ja. Možeš. Da, ili da li je bolje možda da se mijenjam, da bude interesantno. Ajde. Ajde, najprvamo jednu i drugu, da imamo što je interesantno. To treba se gleda, žena s tim ulicama, sa svakom me ne gleda, ali nikom se ne gleda. Svi tebi, sve sam dala, slepo sam ti verovala, uzeo si što si hteo, otkinuo srca deo.
samo hoće da ti zanceri gaj. To su ti. Da više se odlažava, da. Nisi mogao da izdržiš takav pritisak? Idi prvo sad ti. Do trana svakog dana šetam istim ulicama. Znam da svako mene gleda, ali nikom sebe ne dam. Samo tebi sve za danas, nego sam ti verovala. Sve što si tebe. Kada sa mnom prođeš, tada sam, pa cijeli grad, niko tada tada diše, samo zadržava, da. Mislim, ovo da izraš tako pritisak, mislim sam da ću moći da će biti ja. I onda, da li ćemo to sve tri zajedno ili kako ćemo? Mislim, neko li rašu, ja bi se votirao. Ne može to, ne bi se votirao. Mislim, neko li rašu. Ne, mislim, ja jedan prvi deo, a ti ideš drugi. I onda idemo sve tri zajedno, bravo. Čekaj. Bravo, bravo. Ti, ja, ti, ja, ti. Ili idem prvo ja pati. Kako god hoćeš. Daj tu, nije bitno, uopšte dva puta se ponavlja koja će prva, koja će druga. Prvica, mislila sam da će moći da će biti ja. Ti si me folirao našu ljubav sabotirao mene, mene si blokirao, dobro, dobro si blokirao. Ti si me folirao našu ljubav sabotirao mene, mene si blokirao, dobro, dobro si blokirao. Verovala u bajke, naučila to od majke, ali Nata je u pravu, stavo nećeš ti budalu. Nisam znala da si takav udarila sam odno. Nisam znala bolje sama nego s tobom zajedno. Kada sam pođeš tada sunce igra, niko da ne više samo zadržava, da. Nisi mogao da izdržiš takav pritisak, mislila sam da ćeš moći da ćeš biti jak. Ti sam me folirao našu ljubav sabotirao mene, mene si blokirao, dobro, dobro si blokirao. Ti sam me folirao našu ljubav sabotirao mene, mene si blokirao, dobro, dobro si blokirao. Verovala u bajke, naučila to od majke, ali tata je u pravu, zavolit ćeš ti budalu. Ti budalo. Ti si me polirao našu ljubav sabotirao. Ja mislim da ide to, ide dva puta. Jeste, jeste. Mene, mene si blokirao, dobro, dobro si blokirao. Ti si me polirao našu ljubav sabotirao. Mene, mene si blokirao, dobro, dobro si blokirao. Jeste, i onda ide još jedna verovala u bajke i to je to. Da, evo čim sam opisala. Naučila to majke, ali tata je u pravu, samo nećeš ti budalo. I onda ide ona muzika i to je to. Sve ono iz početka opet isto. Kako ćemo prepisati? Prepisat ćemo to sve ponovno koje se sam. Ne znam što ćemo prepisati.